Desno, desno, ulazi desno. Društvo, odlučili smo da kupimo novi televizor. Novi TV, super, a kad će ga dostaviti? Prvo trebaju nam vaši potpisi, da prihvatate porudžbinu. Daj vamo, sve ću brzo da postavim. Amelka, što si tako zabrinuta? Ja, zabrinuta. Ne, dobro sam. Amelka, ne znaš da lažeš. Vidim da nešto nije u redu. Kakve veze ima? Potpiši, imat ćemo novi TV. A zašto na ovom listu ništa nije napisano? Pa popunit ćemo kasnije. Leo, potpisuj već. Ne nerviraj me. Dobro, nadam se da nas devojke neće prevariti. Hajde, hajde, hajde. Šta je ovo? Treba mi voda. Treba nam vode. Hajde brže da dopuzimo.